Ćao, djevojke. Danas sam odlučila da vam pokažem kako pravim jednu masku pomoću koje sam spasila lice. E sad prvo da vas upoznam sa problemima moje kože, lica. To je, ja imam rozaceu i suvu kožu uz to. Tako da je moja koža lica često zategnuta, pecka, svrbucka i peruta se. Posebno ovaj deo oko nosa. A ovaj deo me zateže baš bez obzira na to koliko je jaka ta hidrantna krema koju stavim. E sada uz pomoć maske koja se pravi od žumanceta, ja sam uspela da dobar deo tih problema saniram. E sada prvo bih vam nešto rekla o žumancetu. Ja sam sad sve to lepo zapisala kako vam pravi đak, da nešto ne bih zaboravila da vam kažem, tako da počitam, nemojte da se ljutite. Ovako, žumanca je bogato proteinom i vitaminom A, što je odlično za obnavljanje ćelija kože. Žumanca je puno masti i lipida i to doprinosi mekoći vaše kože. Takođe, u sebi sadrži i vitamin D i E, kao i minerale, kalcijum, gvožđe i cink. To sve doprinosi dubinskom hranjenju kože i hidrataciji. E sada pripremimo. Evo ovako, žumance smo odvojili od belanceta i onda ga mešamo sa jednom supenom kašikom meda. Idemo prvo med. Med je odličan antiseptik i zato je dobar za svaku kućnu masku. To je to. Dakle, jedna supena kašika meda, žumance i jedna supena kašika kokosovog ulja. A zbog čega je kokosovo ulje dobro za vašu kožu, imat ćete u linku ispod videa, da vas sada ne preopterećujem tim informacijama. I kada sve sipate, onda samo izmešate. Evo vidite, to je otprilike te konzistencije. I sada možete da je nanesete na lice. I ova maska je spremna za nanošenje na lice. Pre nego što je nanesem, želim da vas podsjetim na to da koža treba da vam je čista, kao u pristi. Ja sam se naravno umila, ali malo imam vodootporne maskare, čisto da ne mislite da je nanosim preko šminke. Tako da evo. Nanosite je na sve one delove lica koji su vam suvi, koji se perutaju i kojima je potrebna dubinska hidratacija i obnavljanje. U mom slučaju to su obrazi, brada pogotovo, nos, čelo i ovaj deo ispod. Dakle, sve, sem ovog predela oko očiju, na njega se inače ne nanose maske. E da, zaboravila sam samo da vam kažem da je ova maska, za razliku od nekih drugih koje možete naći kod nas na sajtu, ova maska je izuzetno blaga i možete je koristiti ukoliko ima potrebe svaki dan. Masirate dobro kožu. Kada to uradite, ostavite da odstoji jedno 5 minuta, vidjet ćete, ono će se malo stegnuti na vašem licu, ali 5 minuta je sasvim dovoljno i onda je skidate toplom vodom i nekim blagim sapunom. E sada, htjela sam da vam kažem i ovo, pritom samo da se ogradim, mene ni Dav ni taj Aven ne plaćaju za ovu reklamu, samo želim da vam dam preporuku. Nije baš najbolje za osjetljivu kožu poput moje, koristiti razne one jake sapune za skidanje šminke sa lica. Ja takođe ne koristim ni one losione za skidanje šminke jer moja koža na to burno reaguje. Ono što se meni pokazalo kao najbolje za skidanje šminke je Dav sapun, onaj neki
zlatni nešto, ja mislim da ima neko ulje u sebi, i Aven. Oni proizvode kozmetiku za izuzetno osetljivu kožu. Ja sam raznu tu kozmetiku probala za osetljivu kožu, ali Aven i Dove ne iritiraju moje lice. Eto, to je moju kožu lica. Tako da, to je to. Probite ovu masku, javite mi kako vam se dopada, a sledeće nedelje možete očekivati masku na bazi meda i jogurta koja uklanja stres sa vašeg lica.